Predstavljamo vam u narednim minutima jednu knjigu, zove se Upomoć prijateljice. Sa mnom u studiju je Jovana Hismajer, pisac i life coach, a ovu knjigu napisala je zajedno sa Isidorom Bjelicom. Jovana, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Isidora nije mogla da bude sa nama danas u studiju, ali ajde da kažemo kako je došlo uopšte do saradnje vaše i kako ste došli na ideju da napišete ovu knjigu. Do saradnje je došlo vrlo spontano. Ja, Isidora i ja se poznajemo dugi niz godina i to naše poznanstvo koje je nekada komično, nekada tragikomično je opisano u knjizi. Tako da neka tu knjiga govori sama za sebe, ali karakteristika našeg romana jeste da je on pre svega jedan terapeutski roman. Tako da će čitaoci moći da se zabave, ali ujedno i da nauče nešto i da pomognu sebi na jedan pravi i profesionalan način. Pretpostavljam da, pošto se baviš life coachingom, dosta se o tome pričalo, ali mnogi i ne znaju šta je zapravo life coaching. Možda da objasnimo malo gledaocima više o tome i da je ovo neka, kao da kažemo, terapija kroz tako knjigu. Je. Dualna tako? Terapija. Dualna terapija. Naime, life coaching, ili u Srbiji se to kaže trener za lični razvoj, možda je bolje da gledaoci bolje znaju. Znači, tu je trener koji vam pomaže da iz tačke pozicije A u kojoj se trenutno nalazite, dođete do pozicije B u kojoj želite biti. Uz pomoć određenih tehnika, pitanja, on vas vodi kroz taj put i pritom vam ne daje savete i gotova rešenja. To je što se tiče onog klasičnog najkraće rečeno, definicije life coachinga. Međutim, ono što Isidora i ja radimo je malo drugačije, zato što se mi bavimo primenom dualne terapije. Dualna terapija zapravo predstavlja praktičnu primenu zakona polariteta koji vlada u ovoj dimenziji u kojoj mi živimo. I dualna terapija, za razliku od nekih drugih pravaca, vam pomaže da vi zajedno sa vašom prijateljicom možete da pomognete jedna drugoj. Vaš prijatelj kao vaše ogledalo. Znači, nije vam potreban psihoterapeut, dovoljno je da imate pravu prijateljicu. Tako je. Dovoljno je da imate pravu prijateljicu. Znate, neki su pitali, aha, ali ako nemamo? Pa ako nemate, tu je life coach. Ali u svakom drugom slučaju je zaista dobro raditi sa prijateljem, zato što vas oni najbolje razumiju i mogu videti vaš problem sa neke druge strane i drugog ugla. I to je ključ te dualne terapije, da zapravo posmatramo svet onakav kakav jeste. A on nije pozitivistički, kao što mnogi hoće da nam predstavi, prodaju tu priču. Kako nije, Jovana? Pa nije. Prosto, ja bih volila da jeste, ali mislim da zdravim razumom možemo zaključiti da svi imamo toliko problema, da postoje ljudi koji gladuju, da teroristički napade i tako dalje, i ne možemo sve to simplifikovati i reći da su ti ljudi jednostavno imali loše misli. Tako da je to jedna priča koja je slatka i koja je, znate kako, neko malo dete zamišlja svet. Sve bi bilo savršeno da je to tačno i da je zaista dovoljno da mi mislimo pozitivno i mislimo da smo, ne znam, lepi, pametni ili uspešni, da će nam se to tako i desiti. Ali dok mi ne krenemo da radimo nešto na sebi i da... Na koji način? Ajde da malo objasnimo. Sve zavisi od ciljeva koje smo sebi postavili. Zato što različiti ljudi imaju različite ciljeve i prioritete u životu. Nekome je prioritet da ima zdravu i srećnu porodicu, ali ne možemo reći da nekoj drugoj možda osobi nije bitnija karijera. Ili nekoj trećoj, ne znam, putovanje, slobodan život. I kako se onda usmeravamo ka tom cilju? Korak po korak. Pravimo male ciljeve ka većim, otprilike. Zato što je ipak to nezavisno, moramo gledati svaku osobu šta, kako, kome odgovara. Ne postoji univerzalno rješenje. Jasno. Kako je dualna terapija pomogla Isidori? Moram tebe da pitam, jer ona nije zavljena. Da, dobro, možda je bolje da Isidora i o tome i sama kaže. Ona je pomogla pre svega da suzbije taj strah od smrti koji je u njenom slučaju, nažalost, moram reći, bio realan zbog bolesti koju je ona imala i sa kojom se još uvek bori na neki način. I ona je bila na velikom broju terapija. Međutim, jedino dualna terapija nam zapravo otkriva ta vrata da mi možemo shvatiti da je i loše i dobro
prisutno i da jedno i drugo moramo prihvatiti, da živimo autentično. Kada smo tužni, tužni smo, mislim, ako vam je... Da ne treba da suzbijemo osjećanja. Ne, nikako. Zato što onda ćete, mislim, završe ljudi na još gore mestu nego tamo gde su krenuli otprilike sa te njihove pozicije kada se nisu dobro osjećali. Znači, bitno je biti autentičan, zato što je tada jedino, kada smo svesni problema kojeg imamo, možemo i reagovati, možemo nešto i učiniti po tom pitanju. A ako mislimo i lažemo sebe da je sve lepo, nećemo nigde stići. Dobro, jeste promovisale već? Promocija će biti, znaćemo ovih dana tačno u toku narednih desetak dana. Dobro, hvala mnogo Jovana na izdvojenom vremenu. Pozdravi Isidoru i u naše ime i ugostit ćemo je kada bude bila u prilici. U pomoć prijateljica Jovana Hismajer i Isidora Bjelica. Idemo sada na Vračar. Tamo je naša Milena Tomović i predstavljamo butik Leonardo.